Continua tudo assim, né? Bude ono životno i zabavno koliko je nama na snimanju, pošto se neretko desi ne može se snimi scena jer je nama smešno i zabavno. Kad radite ovakvu formu i kad je komedija u pitanju, onda prosto idete do kraja. Prosto se te jarke osobine pocrtavaju. To je nekako, kad radite sitkom, poznata stvar. Evo, nama je divno. A stvarno divno, to svaki dan komentarišemo kako će biti strašno traumatično i prosto zahtevaće neko vreme se naviknemo kad se budemo odvojili. Mama! Hajde, možete se govoriti. Lako noć, komšije, lako noć.